Hvala vam puno još jednom, ja ću sada vam se zahvaljujem kao i svake godine. Ajde, ajde, momci, ovamo i vi. Čekamo da stiramo. Zdravo. Zdravo. Žao nam je što nema dece, ali... I namazo. Situacija je takva, ajde vidit ćemo kako će da bude kad krene drugo polugodište, pa nekako neki plan, ako bude bilo moglo, da nekako drugačije to organizuje. Mnogo lepše, mi bi voleli sad da se svi tu